udruženju penzionera opštine Aranđelovac pre svega saznaćemo šta se dešava sa odlaskom u banje preko PIO fonda. Sa nama je predsjednik udruženja Ljubiša Gajić. Kako sada stoje stvari? Taj oblast pretrpela određene izmene. A evo, ja ću vam reći ne samo za banje, reći ću vam za sve aktuelnosti kod nas. Što se tiče svake godine, kao što znate, Republički PIO raspisuje konkurs i normalno dodeljuje te banje koje će ove godine treba da bude negde da imaju pravo da konkurišu oni do 30.000, otprilike negde tu do te cifre. Imam informaciju od člana upravnog odbora, koji je inače penzioner, koji je član upravnog odbora Republičkog PIO-a, da je donešena odluka, da je sve to urađeno, ali verujte, u ovoj situaciji ovako kako jeste, čeka se neko sretnije vreme. Normalno, kada ovo bude prošlo, oni su čak i doneli odluku, ranije godina je bilo da u toku te kalendarske godine mora to da se završi, doneli su odluku tako, onog momenta kada se raspiše konkurs, cijela godina dana će biti, imaće pravo oni koji dobiju, znači da koriste. Verujte, mi očekujemo, međutim, ova situacija kakva je sada, moramo ipak biti strpljivi, kada bude bolja situacija, oni će raspisati konkurs, nije problem, preko naših sestava, preko vas s kojima super sarađujemo i tako dalje, obavestit ćemo, bit će i javni konkurs kod nas istaknut, obavestit ćemo naše penzionere da konkurišu i onda normalno po onom ustaljenom, kao što je bilo od ovih godina, tako ćemo i sada da to odradimo. Imate li informaciju o tome koji broj penzionera ima pravo da iskoristi u narednom periodu odlazak u banju i koliko je zainteresovanih? Pa da vam kažem, informacija na teritoriji Republike, ja mislim negde oko 15.000 imaće pravo da koristi u ovoj godini. To je neka procena, sada da se spustimo na naš ovde lokal, to je negde oko 80, 82, 83 naših penzionera koji, normalno, kad se raspiše konkurs, svaki penzioner koji bude ispod te cifre koja je, a mislim da će bude negde blizu 30.000, znači imaće pravo da konkuriše i normalno ko nije u zadnjih 5 godina koristio. Znači, to imaće pravo i verujte, onda se napravi bod lista i normalno sigurno će biti mnogo više njih nego što je, ali eto tako. Verujte, ja moram reći da i prošle godine nije se uspjelo do kraja kalendarske godine se završi, pa se ovi prvih meseci zvati su oni, znate, dešavalo se to, na kraju svi smo stariji i tako, desi se da neko ne može da ide, normalno, a bio je na listi. Onda normalno oni kada obavestimo da on ne može da ide, onda prve rezerve dole se pozovu da idu. Verujte, u skorije vreme baš su neki bili pozivani. Verujte, ova korona nas je, što kažu, mela, mi penzioneri stvarno želimo da budemo, što kaže, i evo mogu reći da za sada baš niko ovde kod nas od naših članova nisam dobio obaveštenje da je ugrozio i sebe i nekoga drugoga. Inače mogu vam reći da mi radimo poslove koje radimo bukvalno svakodnevne, evo vidite ove sveske ovde ispred vas, tu su u pitanju pozajmice, potvrda za domino da se uzme na rate, drva, sušeni sirovi, ugalj. Tako da to radimo, od 10. maja smo počeli ponovo da radimo i verujte, gledamo uz stroge mere, stvarno, videli ste kad ste dolazili ovde na ulazu, da bukvalno, evo, vi ste u privilegiji da uđete ovde, inače sve sa vrata se to odrađuje, pa i u kafanu tamo, odnosno klub naš, svaki drugi sto smo izbacili, tako da je baš zavidna, što kaže, razdaljenost od jednog stola do drugoga, terasa nam radi, tako da nam uglavnom članovi sede na terasi i tako gledamo da stvarno budemo do kraja korektni i bezbedni, da ne bi došlo do nekih nepredviđenih problema.